Porodično nasilje je najprisutnije od svih vidova nasilja u našem gradu, pokazuju podaci iz kancelarije Centra DAR, koji se brine žrtvama od kraja februara ove godine. Za nešto više od 3 mjeseca u Birčaninovoj ulici susreli su se sa brojnim primjerima oni koji su odlučili da progovore, počev od žena, ali i najmlađih sa kojima treba biti oprezan. Mi ovdje, kao što vidite u kancelariji, prvo održavamo kreativno-edukativne radionice koje održava Marija Lekić Aleksić, ona je istoričar umetnosti i profesor likovne kulture. Ona sa decom ovdje vidi kako deca reaguju na boje, kako, znači, da li više koriste svetlije, tamnije boje, tako se to vidi sam kako deca kroz vreme, kroz te radionice, kako napreduju i slično. Potom, pored, znači, radionica, pružamo, što je najbitnije za korisnike, pravnu pomoć, to je naš advokat Stefan Stefanović, i psihološku pomoć, i delimo donacije. Do sada smo imali čak 4 donacije hrane, 3 u garderobi, gde su se, jako sam prijatno iznenađena, odazvali naši sugrađani koji su donirali za decu garderobu, pogotovo ovde je bilo potrebno za neku dečicu koja su mala, pa im je trebalo sad nailazi letnji period, i tako da smo i to podelili. Potom organizujemo, znači, u stvari, sve što nam je potrebno. Ako dođemo u neki problem, nešto nije jasno, ili tako, uvek imamo da se obratimo centru u Beogradu. Pored usluga koje pružaju kancelariju u ovom udruženju, trude se da organizuju edukativne tribine. Tu je prevencija kod prepoznavanja i dizanje svesti kod sugrađana, kod prepoznavanja tog nasilja. To je najteže prepoznati. Prvo, to ide psihičko nasilje, koje mnogi ne prepoznaju. To tako prvo počinje, znači tiho, što kaže kao tihi ubica. Potom ide to, nailazi fizičko nasilje. Inače, jako je važno ovde u Valju da gradimo to odgovorno društvo, a prvi korak ka tome je da naši sugrađani ne okreću glavu, nego da prijave nasilnika. Jer često si pomisle, tome se ne interesuje, neću ja da učestvujem u tome, mada sada uvek sve to se može prijaviti anonimno u SUP. Inače, udruženje ovde u Valju, blisko sarađujemo i sa Centrom za socijalni rad, SUP-om, kao i tužilaštvom. U Valjevskoj kancelariji od 15 korisnika nalaze se i 3 muškarca, što nije slučaj u Beogradu, gde su samo 2 od ukupno 120 prijavljenih žrtava nasilja. Ti korisnici jako se teško odluče da dođu. Obično prvo nazovu telefonom, nekad tu kad obave razgovor malo im lakše, ili pošalju čak i poruku. Da li smeju, da li kako će proći, imaju tremu, dođu ovde zabrinuti, uplašeni, ali nekako kroz razgovor oni se tu malo i opuste, popunujemo im pristupnicu, socijalnu kartu, uputimo im šta treba. Naprimjer, jednoj korisnici nema posao, deca, prvo treba da se zaposle, tako. Znači, čak neki nisu ni znali gde je Nacionalna služba za zapošljavanje. Znači, uputimo i Nacionalnu službu za zapošljavanje i tamo imamo korektnu saradnju. Prvo im je, znači, osnovno da se zaposle zbog dece, zbog sebe. Jer često oni ne rade. Imamo i korisnike koji su i seoskih sredina. I sa njima je još malo i teže raditi, jer u seoskim sredinama se teško prijavi nasilje. Znači, prvo, nisu kuće zgusnute kao u gradu, tako blizu, pa da ih neko čuje. Oni su jako udaljene kuće jedna od drugog, pa se i ne zna, tamo se i ne zna za nasilje da postoji. Sagovornici ističe da brine i čak 15 anonimnih poziva, dešava se da korisnici dođu u prostorije i jednostavno ne žele da se predstave. Vidi se u zadnjih par godina je taj pomak, inače u našem društvu, da osobe prijavljuju, kažu, kao pre nije bilo nasilje, jeste, nego je bio strah, žene nisu, najčešće je tada bilo ta patrijarhalno vaspitanje, nisu smele da prijave. E, sada se malo, žene su i osnažene i uvek hoće da prijave, pristup internetu nekad ili porukama, ali na bilo koji način mogu da prijave. Imamo SOS telefon, on je dostupan 24 časa, tako da, znači, kad god imaju priliku ili ako je u toku nasilje, mi ih, ako nas nazovu, uvek kažemo da prvo moraju da se prijave policiji.
Znači, tu prvo od toga se počinje. Drugačije, ako se ne prijavite, zato se i ne zna. Rankovićeva je ohrabrila korisnike da im se obrate, bez obzira što je strah i dalje prisutan iz više razloga. One su uvek boje ishoda, da će taj nasilnik, da kad izađe iz zatvora, ponovo da vrši nasilje. Eto, iz tog straha one se ne odlučuju. Mada u zadnje vreme vidi se pomak, iskreno. Znači, jako su one i uplašene i zabrinute, ali vidi se pomak. Naravno, one su, više se žene sada imaju pristup internetu i odlučuju se lakše na tako nešto. Jer znaju da imaju tu neku pravnu zaštitu i da taj nasilnik sada već i oni obavljaju i usupu, tamo s njima razgovori sve, da on ima zadržavanje prvo 48 sati, neki završe i u zatvoru ili već kako. Znači, oni imaju i tu imaju neku rehabilitaciju da smanje taj tu agresiju i slično. Kancelarija Centra za žrtve nasilja DA radi ponedjeljkom, srijedom i petkom od 9 do 12 časova, a korisnici se mogu obratiti telefonski, sve sa ciljem rješavanja problema koji su prisutni.